Dobar dan, dobrodošli. Evo nas ponovo sa vama. Danas ćemo da pripremimo ribu. Pastrmku. Pa, na jedan jednostavan način, brz, lep, ukusan. Pa izvolite, ostanite sa nama. Vidimo se uskoro. Šta će nam trebati? Bibera, soli, ulja, jedan par pastrmki i ovaj papir. Pokazat ću vam posle šta je to. Znači, prvo ćemo krenuti sa time da usolimo i pobiberimo i stavimo ulje na pastrmku. Mi ništa drugo ne koristimo, zato što nije potrebno. Ova riba je, kako kažem, iz čiste vode, planinske. Znači, nije kao ove druge, da ide u onaj mulj. Tako da nema potrebe da stavljate, mislim, vi možete, ali nema potrebe. Ništa, prvo ćemo da usolimo lepo. Da pobiberimo. Sada malo mi izvinite da obrišem ruke. Malo ulja. Sada kad smo završili ovo, smo pobiberili, posolili, stavili ulje. Ribu ćemo da umotamo. Kao što sam rekla, za ovaj papir, on je s polja folija, iznutra je onaj pek papir. Trebat će nam jedno parče, znači gledajte da vam bude malo duže od ove ribe koje vam je. Prenet ćemo ovde. Znači, stavili smo je ovde skoro do kraja, nije baš do kraja, ali tu je. I sada ćemo da je umotamo. Zatvorimo lijepo ove stranice, kao paket napravimo. I tako ćemo i sa sledećom. Sada već možemo polako rebnu da ugrijemo na 200 stepeni. Ništa, sada ribu stavljamo na neki kleć i ona ide u rebnu. I sada ćemo da je pečemo 15 minuta. I sad je prošlo nekih 15 minuta. Ribu ćemo da izvadimo. Nemojte gasiti rernu. Sada ćemo da otvorimo. Znači, pokrenite, pazite, vrelo je. Baš je vrelo. Otvorite drugu. I sada vraćamo ponovo u rernu pečenje. Znači, 15 minuta s jedne strane. Sad ćemo je posebno prenuti i sa druge. Evo, sad je prošlo nekih 15-20 minuta. Izvadit ćemo ponovo ribu. I okrenite na drugu stranu. Tako ćemo i sa ovom drugom. Mnogo je vrelo. Pazite. I vraćamo sve u rernu ponovo, da nam se još malo zapeče.
I evo naša riba je gotova. Sad ćemo da izvadimo zrene. Ponovo. Sad čekat ćemo malkice da se prohladi. Eto, to je način na koji mi spremamo to. Zašto smo je stavili u foliju? Šta ću da vam kažem? Da se ona ne bi previše isušila prilikom pečenja. Ja sam je uvela u foliju, ona se malkice, da kažem, skuvala i onda smo otkrili pa smo je malo zapekli. Ništa, čekamo malkice da se prohladi. Sada se malo prohladila, znači možemo da je stavimo na tanjir. I mi smo izabrali krompir salatu kao prilog. Šta da kažem, toliko od nas za danas, mi se vidimo uskoro. Prijatno.